Pomeri se, Vlado. Ja. Ćao, mama. Ćao, mama. Potom ne mokre. Dođi, mamo. Lepo skidi. Ej, Aleksandar, ne mogu, ne li? Ajde, gurni. Srećan put, mama. Mama, a ja te sad gledam na radaru. I kako ti u avionu? To je to. Kupe u Istanbulu. Aj, ti u svetu posledno carstvo. Aleksa igra da na radaru i videli smo kakav je snimak.